koji ništa ne znaju da rade, sem da dobijaju izbore. To je jedina njihova delatnost kojom oni znaju da se bave. Znaju da organizuju glasače, možda su i neki džakčići se pojavi ispred Skupštine. Znaju da organizuju kampanju štrajka glađu ili kampanju demonstracije ovakvih i onakvih. Znaju da motivišu birača od vrata do vrata. Oni samo se time bave. Sve ostalo što treba se desi pošto dobiju izbore, oni momentalno pretvore u novu izbornu kampanju zato što će ta kampanja pokriti činjenicu da oni ne znaju da vode zdravstvo, prosvetu, vojsku, policiju, šta god hoćeš. Ti imaš grupu glasnih šarlatana koji vladaju državom zato što je plakat zalepljen na pravom mestu i nije na opačke. I na njemu nešto piše što je dobro. I to je suštin. I ovaj razgovor ovde je blesav. Ti razgovaraš s nama, odnosno mi međusobno razgovaramo kao da to nisu ljudi koji kažu vidimo dale. Pa oni stvarno misle da vi vodaju državu. Oni ne vode državu. Oni vode izbore.